Danas je 1. jun i obeležava se Međunarodni dan deteta. Mi u narednim minutima pričamo o knjigama za decu i o tome šta deca danas čitaju. Sa nama je Violeta Babić, pisac i autor mnogih knjiga za decu. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, hvala na pozivu. Evo, vi ste doneli nama nekoliko vaših knjiga i dosta knjiga ste napisali koje su posvećene deci. Pa da li su vam deca večita inspiracija? Naravno, deca su mi oduvek bila velika inspiracija, zato i radim u izdavačkoj kući Kreativni centar. To je kuća koja izdaje dečje knjige. Ja sam tamo lektor pre svega, a zatim i urednik i eto i pisac ovih knjiga. Donela sam neke svoje knjige, nisu sve tu, ali evo možemo da predstavimo i knjige Kreativnog centra i ove moje knjige. A samo pre nego što predstavimo da nam kažete šta i koliko danas deca čitaju? Svi misle da deca sve manje čitaju, što je naravno i normalno zato što živimo u eri digitalnog sveta i svi vole čitaju kratko. Ništa što je dugačko niko ne voli, ni odrasli, ni deca. I deca verovatno manje čitaju nego što bi trebalo da čitaju, ali postoje i ona koja vole da čitaju, što je dokazano na sajmovima knjiga u Beogradu, gde deca dolaze sa koferčićima i sa spiskovima knjiga i kupuju knjige na našem štandu. To je svakako lepo. Naravno. Vi ste nam danas doneli nekoliko knjiga, kao što sam rekao. Mi ćemo sada podeliti knjigu za svaku devojčicu. To je 14. izdanje. Pa ja pozivam naše gledalace da nam se javite. Vidite brojeve na vašim ekranima. O čemu ste tu pisali? Knjiga za svaku devojčicu nije moja prva knjiga, ali je, moram reći, najpopularnija. Možda čak i najpopularnija knjiga Kreativnog centra. To kažem zato što je ona izašla u 14 izdanja. Sprema se i 15. koje će biti malo izmenjeno, dopunjeno, osavremenjeno, ali je interesantno to što je zapravo ona prevedena na 21 jezik i čita se od Kine i Tajlanda i Vijetnama, Rusije, Litvanije, Letonije, Grčke i ostalih zemalja. Znači, 21 jezik je zastupljen. Izgleda da sam pogodila temu koja interesuje sve devojčice sveta. Da, imate dosta knjiga, evo ja ću pomenuti neke. Tu je i knjiga za svakog dečaka, knjiga za svaku devojčicu, beležnica za svakog dečaka, moj prvi slikovni rečnik. Pa na koju knjigu ste vi najponosniji? Moram da kažem da je to knjiga za svaku devojčicu, pre svega zato što je to knjiga koju sam ja pisala za sebe, iako nisam bila devojčica tada kad sam je pisala, ne, bila sam zrela žena, ali od kad je meni bila potrebna, dokad je ja nisam napisala, niko je nije napisao. Znači, bila je potrebna takva knjiga i na našem srpskom tržištu, ali ujedno mogu reći i na svetskom tržištu, zato što ne objašnjava se od puberteta do šminkanja i doterivanja devojčicama sve ono što ih interesuje baš svakog dana. A knjiga za svakog dečaka? Da, knjigu za svakog dečaka pitala sam se da li da pišem ili ne. Opet iz onog razloga, znate što ste vi rekli, da li će to dečaci čitati. Međutim, posle knjige za svaku devojčicu, na sajmovima knjiga su mi prilazile majke, ali i dečaci. I pitali su me, dobro Violeta, a kada će izaći knjiga za svakog dečaka? Onda sam ja razmislila o tome i pomislila da nije u redu da dečaci nemaju svoju knjigu. Napisala sam je posle knjige za svaku devojčicu i beležnice za svaku devojčicu. I eto, knjiga za svakog dečaka doživjela je 13 izdanja i također na 13 jezika je prevedena. A koja je bila knjiga zahtevnija i da li su tu neki slični problemi koji muče i dečake i devojčice u tom nekom ranom detinjstvu? Vidite, neko može pomisliti pa to su iste knjige, međutim nisu iste. Muče ih isti problemi i obe knjige počinju govorom o pubertetu, ali dečaci imaju svoje probleme, dečaci se interesuju za devojčice. Ja sam njima tu objašnjavala i kako da zainteresuju devojčice, odnosno kako da se ne ponašaju onako kako devojčice ne vole. Recimo, to je nešto čega nema u knjizi za svaku devojčicu. Onda tu sam pisala o tetoviranju, o pirsinzima, znate više šta vole dečaci. Ali pošto imam komentare devojčica da to i njih interesuje, to ću ubaciti u 15. izdanje
knjige za svaku devojčicu. A da li mi možda ipak bila teža knjiga da napišete knjigu za dečake, s obzirom da ste i vi devojčica, bili ste devojčica, pa znate i vi sa čim ste se sve susretali? Pa znate šta, knjiga za svakog dečaka mi je možda ipak bila lakša za pisanje. Ja imam sina, odgajila sam ga i tu sam imala ovako dobru osnovu za pisanje, ali imala sam i uzor u knjizi za svaku devojčicu. Naravno, one, kažem, nisu iste, ali sam već znala kako treba da se piše i pisala sam je kraće, ali je isto tako popularna, eto, kao i knjiga za svaku devojčicu. Svakako veliki uspeh doživjele su i knjige 365 i 366 jezičkih crtica, gde vi tu pišete o pravopisu i svaki dan može po jedna stranica da se čita za taj dan. Danas je 1. juni, pisali ste o našim rečima koje su došle iz turskog, je li tako? Jeste, to je u prvoj knjizi. Naime, to je trilogija. Postoji knjiga treća, 367 jezičkih crtica. Evo je tu na stolu, ova tirkizna. I ja i dalje pišem te jezičke crtice, međutim ne verujem da će postojati knjiga 368 jezičkih crtica. Dovoljno sam već obradila jezičkih problema, a ima ih preko 1100 u ove 3 knjige. Neki se ponavljaju, ne iste crtice, već problemi koji su česti i koji se stalno ponavljaju. Ponavljaju se i u mojim knjigama, ali mislim da je 1100 problema pravopisnih i jezičkih dovoljno da neko ko želi da govori ispravno, to i nauči. Koliko mi danas govorimo ispravno? Ne govorimo baš dobro. Zbog čega? Da li tu utiču možda i društvene mreže? Naravno, da, to sam i htjela da kažem. TV programi, radio programi u kojima se govori razgovornim jezikom, a ne književnim srpskim jezikom, mnogo doprinose tome da se loše govori, a društvene mreže uvode loše pisanje. Mogu reći, pošto sam gostovala u svim gradovima u Srbiji pa i u inostranstvu, da deca iz osnovne škole mnogo bolje govore i pišu nego odrasli. Sad, problem je možda i u tome što se gramatika izučava samo u osnovnoj školi. Malo i u srednjim školama, ali to je tako malo da ono što se nauči u osnovnoj školi, ako se ne nauči dobro, zaboravit će se i zato nećemo ni govoriti dobro. A tu su vaše knjige da nam pomognu i putem društvenih mreža također ti savjeti mogu da se čitaju. Jeste, ja i dalje pišem jezičku crticu za svaki dan, svakoga dana i objavljujem na svom profilu na Facebooku. Imam naravno već 5000 prijatelja i imam i stranicu gde mogu ljudi da me prate, da čitaju moje crtice i da se obaveštavaju o onome što ih interesuje. A gde najčešće pronalazite inspiraciju i šta vas sve inspiriše? Inspirišu me pre svega sportski novinari koji izuzetno greše tokom govora, onda novine, televizijski programi i ljudi po ulici, u autobusima. Gde god se nađem, osluškujem govor i verujte, do kraja života mogu da pišem jezički crtice, svuda ima grešaka. A gde najčešće grešimo? Koje su to neke reči kada pišemo? Da li je to reč ne znam ili mnogi kažu obzirom umjesto s obzirom? Jeste. Ne znam zašto ljudi pišu ne znam zajedno kad se piše odvojeno i zašto tu greši. To se uči u 2. razredu osnovne škole. Ali greše. Onda to čuveno obzirom da nije pravilno. Kaže se s obzirom na to da. Znači imamo i ono na to. A onda grešimo u vokativima. Recimo ženska imena pogrešno se menjaju u vokativu. Mnoge majke daju ime ćerkama Una, Iva, Sara, Lara, pa ih i u vokativu tako zovu. Ja često to pominjem kad god govorim. Negde vokativ nije Una, nije ni Iva, ni Lara, već Uno, Saro, Laro, ali mene niko ne sluša, zato što verovatno vole i više im se sviđa da se zove dete onako kako oni žele, ali to nije pitanje sviđanja, to je pitanje jednostavno gramatičkih pravila. I mogu još da dodam jedan čuvenu grešku, a to je, recimo na billboardima piše spoji i osvoji, a trebalo bi spoj i osvoj. I kako sad ja da nateram ljude da kažu onako kako je pravilno kad čitaju na ogromnom billboardu nepravilno.
Da. Za sam kraj nemamo, nažalost, još mnogo vremena. Moramo da pređemo na reklame. Neki dalji planovi, da li pripremate neku novu knjigu, o čemu ćete tu pisati? Da, ja već pišem rečnik za osnovce, to je veliki posao. Stigla sam do slova P i već radim na njemu. A imam u planu i još neke jezičke knjige koje će biti zanimljive, možda čak i zanimljivije od ovih jezičkih crtica. Pa eto, vidjet ćemo se tada kad to budem napisala. Dosta planova ima. Da. Za to vreme isto nastavljate na društvenim mrežama da objavljujete pravopisno? Da, svakodnevno. Hvala vam mnogo, Vileta, na ovom gostovanju. Hvala na pozivu.